gdje ste ljudi? Evo nas ponovo na mom kanalu koji se zove Aleksandar Jancić. Ja sam odlučio malo danas da snimam pitanje i odgovore. Danas ima 15 pitanja. Kao što vidite, ovo je pored mene moj brat. A sada ćemo da počnemo sa pitanjima. Prvo pitanje. Ko ti je rekao da napraviš YouTube kanal? Pa, meni niko nije rekao da napravim YouTube kanal zato što sam video od svog druga Nikolu. Ajdemo na drugo pitanje. Koji ti je omiljeni film? Sam u kući. Imaš li plišenog medu? Sad ću da ga donesem. Evo ga. Četvrto pitanje. Kad će klip od Minecrafta? Biće klip kad popravim nešto tamo. Peti. Imaš li Facebook? Imam, ali napisat ću ja dole u opisu. Napisat ću kako mi se zove i vidjet ćete tamo. I napisat ću od grupe i ući ćete vi i pogledati tamo. Koji je kanal tvog druga? Ja ću vam isto staviti kako se zove njegov kanal i od mog kanala. I vidjet ćete vi tamo šta. Vidjet ćete vi. Ajdemo na sedmo pitanje. Koji ti je omiljena serija? Sulejman Veličanstveni. Jesi li nekad bio na letovanje? Bio sam jedno. Mislim, bio sam 4 puta, ali 3 puta sam bio kad sam bio mali i sad sam bio u 2014. Deveto pitanje. Igraš li fudbal? Igram fudbal, treniram. Zove mi se klub škola fudbala Feniks Pasjane, tako da mi se zove Feniks. I Feniks Pasjane. Hajdemo na deseto pitanje. Igraš li košarku? Košarku ne igram zato što mi se ne sviđa. Da li si odličan u školi? Pa, do sad sam bio odličan, ali sam jednom položio vrlo dobro, to je u ovom polugodištu. 12. pitanje. Kako ti se zove škola Miladin Popović? Kako ti se zove, koju slavu slaviš? Koju slavu slaviš? Sveti Nikolu. Kako ti se zove najbolji drug? Nikola Bogdanović, ali on sada trenutno nije tu. I zadnje pitanje za danas. Kako ti se zove brat? Mihajlo. Evo ga pored mene ovaj. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!